Evo kakva nas. Najava, Ana? Nisi čula? Boško je sa ministarkom pričao o vama. Tako da... Nisam. Rekao sam ministarki da apsolutno verujem u njenu energiju i njenu ideju da pokušava da napravi prostor za što više mogućnosti da mi ovde verujemo u to, da ako imamo potrebu ćemo dobiti pravi savjet i pravu pomoć. Ono što sam rekao iz iskustva razgovora sa tobom i iz ideje da ima ono što kažeš eho u javnosti, juče, ja znam, ali juče dobijem i potvrdu od mnogih svojih prijatelja, pozovite Anu. Ona u ovom trenutku može da pronalazi pravu meru za ovu situaciju i za razgovor na koji se svi nekako pozivamo, a to je razgovor u porodici i razgovor sa decom. Hvala ti što si došla. Hvala vama što imate poverenje u mene, jer ja na pozive odgovaram da nemam ni znanja, ni ekspertize, da nemam ni iskustva i da nisam sigurna uopšte u sebe da znam o čemu govorim. Je li to najbolja polazišna osoba? Da ne budemo sigurni da tražimo od sebe da budemo što bolji i stalno pronalazimo odgovore jer su ovo novonastale situacije. Da. Pritom, ovo nije ni samo situacija, ovo je jedan fenomen koji je neobjašnjiv sa aspekta moje struke, sa aspekta lekarske struke, sa aspekta sociološke struke. Mi imamo nešto što se desilo praktično prvi put u svetu. Mi prvi put u svetu imamo 13-godišnje dete koje je ubilo 9 ljudi, od čega 8 dece. I sad ne znam na osnovu čega možete zapravo da izvlačite neko iskustvo. I ja sam se setila, postoji ta neka divna pesmica, Dragan Laković je peva Molimo za finu tišinu, jer tišina godi duši. I prvih 5 dana sam samo ćutala, to je bio moj odbrambeni mehanizam, nisam znala šta da kažem. I videla sam jedno pismo jedne devojčice ili dečaka ispred te škole, gde kažu, mi smo pitali starije i odrasle da nam objasne šta se desilo, ali oni ne znaju da nam kažu, pa eto, vidimo se mi na zvezdici ili na nebu, jer ja mislim da mi stvarno ne znamo šta da kažemo. Mi nemamo šta pametno da kažemo vezano za ovu temu. A meni znači, ako imam kapaciteta da neke ljude primirim, jer sama nemam taj mir, imam puno nemira, nedostaje mi perspektiva, ne ostaje mi bezbednost, imam jedan divan projekat Bezbedni klinci, pa idem po školama pa pričam pre ove situacije sa roditeljima i decom o tome kako da naša deca budu bezbedna na internetu, a sada shvatam da zapravo ja nemam kapacitet da, mislim, opet tu mora da bude celo društvo u nekom konsenzusu pa da možemo nešto da promenimo, da učinim društvo bezbednim za moju decu. Deca mi se bude nedelju dana sa noćnom morom, imaju sve psihosomatske reakcije na ovu tragediju. Sad su krenuli pismeni iz raznih srpskih i književnosti i svi pišu istu temu. I s jedne strane razumem i te nastavnike i profesore koji žele da deca izbace to osjećanje, ali sa druge strane... Pa tema je deca osjećaju srce, aludirajući, na primjer, na ovu tragediju. Tema je takođe moj doživljaj onoga što se desilo prošle srede. Ja mislim da ljudi misle da to ima terapeutski značaj, ali nisam sigurna da deca mogu uopšte da razumeju šta se desilo. Moj sin je 13-godišnjak, u drugoj školi je 7-2, i gledam ga drugim očima od kad se ovo desilo. Sve ga ovako gledam i procenjam, Bože, da li je on mogao biti to dete? I kako to dete koje je meni bebasto dete može uopšte da dođe do tih ideja? I tako stvarno mi ništa nije jasno. Tako da ako ikako mogu da pomognem i u deljenju tih svojih dilema, mislim da je jako važno da se ljudi ne osjećaju da su pod pritiskom, da sad moraju da nešto urade konstruktivno za decu, za porodicu. Jer moji ponekad savjeti su krajnje banalni. Grlite tu decu, jer kad ih grlite, kad ih jako stisnete u taj zagrljaj, onda oni osjećaju toplotu vaše kože. A to je prvo poveznica deteta i mame kad se rodi pa je stave na kožu. I zagrljaji su lekoviti, zagrljaji su civilizacijski, ne nešto što je samo za ljude važno. Malo čas sam govorila i na RTS-u o tome koliko je zagrljaj važan, jer u kontekstu u kojem živimo zagrljaj dodir ruke, da mi neko jako stisne ruku, da osetim da nisam sam. Jedan psiholog, Harlow, je sredinom 20. veka radio jedan eksperiment na bebama majmunima. U tom periodu je bio jako snažan pravac u roditeljstvu i vaspitanju dece koji je govorio, nemojte da grlite decu, ostavite ih. Znate, bake su nama govorile, nemojte dete na rukama da ti odraste, napravit ćeš razmaženo dete nesposobno za život. Pa je on uradio eksperiment sa tim bebama majmunima koji su živjeli sa dve surogat mame. Jedna je bila žičana i dete majmun je dobijalo samo mleko od nje, hranu. A druga je bila krznena i dete nije dobijalo ništa. I dete bi majmun
svaki put na kratko otišlo da uzme dozu mleka, da preživi, ali je sve vreme bilo ušuškano u toj mekanoj majci. I eto, to je moj savjet. Grlite vašu decu, ali ne sada i ne u ovoj situaciji, nego stalno. I gledajte ih u oči. I pričajte sa njima. I taknite im ruku svako malo. Nekada je ledeno hladna, to nam govori o tome kako se osjećaju. Nekad je povišena temperatura i to nam govori o tome kako se osjećaju. To su to psihosomatske ti znaci kada zapravo... Kada zapravo telo pokaže kakva nam je duša, ne znaju da iskažu šta im je u duši. Ili mogu da, još jedno pitanje da postavim i onda pustit ću Aleksandru da priča sa tobom. Da, malo pre smo, pričajući sa ministarkom, kaže, evo desile su se po prvi put i u istoriji sada, ovoj savremenoj, desili su se slučajevi da su roditelji doveli svoju decu jer su im deca prijavila ubilačke sklonosti. I suicid. I to nije bilo na nivou da deca dođu, porazgovaraju i vrate se kući. Nego da deca dođu, porazgovaraju i budu zadržana u hospitalizovana u ovim ustanovama. I šta govoriš u prilog tome? Iako se opravdaš da su ovo potpuno nove situacije čak i za tebe. Ne, suicid kod mladih nije nova situacija i zapravo da, posle saobraćenih nesreća to je drugi uzročnik smrti mladih svuda u svetu. Dakle, deca sama sebi oduzimaju život. Meni je, ako je nešto, ja ne mogu ništa pozitivno da vidim, ali ako nešto može da nas pomakne korek unapred, to jeste da to, da više pričamo sa decom, da otvorimo taj kanal komunikacije, da deca kažu nije mi dobro. Deca ne govore nije mi dobro. Moja koleginica Tatjana Prokić mi je pričala, ona se bavi emocionalnom inteligencijom kod dece, da deca danas trpe teror srećom od svojih roditelja. Da li mi možete da zamislite? Meni je to bila nova kovanica, pre par meseci sam to čula. Ja kažem, pa dobro, objasni mi. Dete ne sme da kaže tužan sam, besan sam, mama, ljubomoran sam na onog. Jer odmah ide posebno na tugu i na... Šta tebi fali? Što da si besan? Jel ideš na ekskurziju? Jel imaš nove patike? Ja sam ti kupio ranac koji želiš? Ma bes, tuga, ljubomora, gnev su realno emocije važne koliko i sreća. Niko neće da čuje tužnu decu. Roditelji su, šta ti fali? Pa čekajte, recite, zašto si tužan? Kako se to prelomilo kroz tvoje oči? Kako se osjećaš na duši? Deca ni ne znaju gde je duša. Ja sam s mojom decom eksperimentisala, pitam da li je duša u grudima ili u stomaku. Oni kažu, pa čas ovde, pa skoči ovde. A gde je duša po tebi? Gde je duša po tebi? Ja ovde pokažem dušu, ali to je ono što zapravo najviše boli kad se neka ovakva stvar desi. Tako je. A opet, kad je radost, ona češće ode u stomak, pa kažemo, imamo leptiriće u stomaku. Tako da, mnogo je važno da razgovaramo sa decom i mnogo je važno da tražimo pomoć sa strane. Jer detinjstvo nikad nije bilo ovako teško. Nikada. Nikada. A bilo je uvek teško. I nikad nije bilo jednostavno biti dete. I ja imam utisak da je svet dece često surov. I bio. I juče sam pričala sa koleginicom koja je rekla, ja kad ispratim decu do škole, samo mi je važno da su tamo stigla. Tamo su dobro. U stvari, ne pričam sada o ovom događaju, to je svet malih ljudi. Ima jedna jako zanimljiva teza i Jergović je na svom profilu objavio upravo taj tekst. Mislim da je Manja Jović potpisala i rekla da sada, da se ne varamo, da mi ne znamo ništa, da je detinjstvo drugačije, da su deca drugačije, da sada... Ona misli, imamo 4 obrasca ponašanja u školi. Žrtva, posmatrač, pomagač i trpno. I osoba koja izvršava nasilje. Da li se slažete sa tim? Dobro, to jeste naša potreba da pojednostavimo. Fakat je da je određeni broj dece agresivno i da se uvek usmerava ta agresija na ono dete koje oni smatraju najslabijom karikom. I činjenica je da najveći broj dece, oko 95%, su posmatrači. Oni posmatraju šta se dešava i ne reaguju na nasilje. I to je, na primjer, najvidljivije kod digitalnog nasilja. I kada pričam sa njima zašto ne reagujete, dugi niz godina su govorili zato što ako nešto pozitivno napišem ili ako stavim nešto afirmativno vezano za to dete koje zlostavljaju, onda ja sam ta sledeća žrtva. A ja ne znam s tim da se borim. Bolje mi je da ćutim i da trpim. I tako gradimo zapravo jednu neempatičnu generaciju. Sa Vesnom Stanojević smo pričali o femicidu. Ista je situacija u svetu odrasli. Eto. A sada, ja kada razgovaram sa decom, pitam šta bi mogla da bude neka alternativa. Kako da pomognemo drugu, a da ti ne budeš
taj ko će sledeći da bude prozivan i dođemo do toga da su ključne vrednosti ove koje smo pomenuli na početku razgovora. On kaže pa mogu da ga zagrlim na odmoru ili mogu da sednem pored njega u klupu kad svi drugi se izmeste. Dakle, mi imamo mehanizam da ne pristanemo na nasilje. I pre par dana mi je jedna vaša koleginica pročitala neku finsku studiju kako su oni zapravo iskorenili ili na koji način preveniraju vršnjačko nasilje. Oni rade sa celom grupom dece i baš sa tim posmatračima ili pomagačima, da kad se nasilje desi, da oni iskoriste stotine neverbalnih gestova da pokažu agresivnoj osobi da je to neprihvatljivo. Dakle, oni ne beže od žrtve, nego beže od onog ko čini agresiju. I na taj način dete shvati, aha, pa ovo mi ne donosi nikakav benefit u grupi, evo sad me svi izbjegavaju, ovo nije društveno prihvatljivo, pa pričamo o jednom uređenom društvu. Pričamo o uređenom društvu u kom nasilje i nasilnici nisu i bogati i oni koji voze dobra kola i nečiji tata koji će doći, da pričamo o sistemu koji ne postoji. Ja sad moram da vas pitam. Pre tri dana sam vas gledala u drugom jutarnjem programu i rekli ste, ja i svom detetu kažem, ukoliko dođe u situaciju, nemoj da vratiš. Kažem. Ja ne znam kako sa tim. Pa ja kažem, nemoj da vratiš istom merom. To je jako važno. Ali uvek postavi neko pitanje ili popričaj. Naprimer, ja sam to već iznosila u medije, pa ću sada preuzeti rizik da ponovo pominjem svoju decu. Nekako uvek najviše znam iz tih sopstvenih cipela. Isto. Mog sina, sedmaka, dakle, je na hodniku prvo gurnula nepoznati dečak. Nisu imali nikakvu istoriju odnosa. Onda ga je polio nekom tečnošću i kad se moj sin okrenuo, on ga je još i pljunuo u lice. Što je veliko poniženje zapravo za dečaka u tinejdžerskom dobu. I on nije vratio, ali su drugari koji su hteli da budu društvena podrška krenuli da se bore sa tim dečakom i svi su bili na tom disciplinskom postupku, moj sin, podjednako kao i dečaci koji su u tome učestvovali. I ja sam ga pustila prvo da on to meni kaže, a onda sam rekla, kako si se ti ponašao? On kaže, bio sam potpuno ukočen od iznenađenja, nisam mu vratio jer sam pomislio, on mora biti jedno tužno i nesrećno dete kada to radi nekom koga ni ne poznaje. Zašto bi on to meni uradio? Nekada se dešava da je to osoba koju znamo. Sasvim je u redu da se okrenemo i da kažemo, ovo si sada uradio, ajde da više nemamo ovakve situacije. Ne želim uopšte da s tobom na ovaj način komuniciram. Ja predajem komunikaciju studentima i ja znam, istraživanja pokazuju, da je 80% u svim odnosima i u svim relacijama, u svim građanjima empatije, u svim građanjima tolerantnog društva, to je nama teško da shvatimo jer mi živimo u vrlo netolerantnom društvu koje podstiče agresiju kao takvu. I mnogo je razloga zašto je to tako. Naprimer, sva društva koje su u neposrednoj istoriji imali ratove su jako netolerantna i agresivna. I sada se puno pričaju o tom oružju. To je sve posledica onoga što se desilo pre 25 godina. E dakle, ja uvek se trudim da pitam šta je način, kako možemo da zapravo iskomuniciramo da nam nešto nije prijatno, kako možemo da dođemo do onog što nama znači. Ja ne znam da se nosim sa agresijom, moram da priznam. Imala sam neku situaciju pre par dana, bukvalno ovako stanem, zaledim se i razmišljam, Bože, da li ova osoba meni ovo izgovara? Ja sad ne znam šta treba da kažem. Ali ja onda kažem, molim vas, nemojte sa mnom da razgovarate tim tonom, možemo o tome da pričamo evo u sredu u 12. Nekako moramo da imamo neke mehanizme, jer ono što je naša kultura vrati istom merom. Odvodi to dete u kuću gde njemu kažu vrati još istom merom. Pa je on vratio još jače, pa mi kažemo ne, slomi ga, ne, polomi ga, ne. A pritom deca, to su deca, oni nemaju ni kritičko promišljanje, niti logičko zaključivanje, niti mogu da anticipiraju posledice svog neodgovornog ponašanja. To je jako važno da kažemo. Dakle, sa 13 godina dete ulazi u tu fazu da može nešto filozofski da razmišlja. Do tada ne može. Da vam ne pričam kakve su to monstruozne scene. Pričala mi je mama da je ušla u Viber prepisku svog 10-godišnjeg deteta, gde su ogovarali neku devojčicu najbrutalnijim epitetima, su je krstili, neću da ih pomenem jer me je stid, ali u nekom trenutku je neko rekao, ma kao nož u jetru. I njen sin je to fejvovao. I onda ona u očaju kaže, ali zašto? Zašto si to uradio? A on kaže, mama, ja i ne znam šta je jetra. Dakle, mi imamo... Ali zna šta je nož. Ali zna šta je nož. Ne, ali mi imamo deco od 10 godina koji ne znaju... Ana, samo će se suprotstaviti, oni znaju šta je nož. I lepo je što je mama primetila. I divno bi bilo da je to tako, ali sumnjam da jeste. Juče Milica Kon, danas Ana Mihajlovski, moja čerka je isto imala šamar. I znate šta? Meni je žao što nije umela da
da odreaguje. Ne, meni nije žao. Moja čerka isto imala šamar. Probali smo na sve moguće načine da preveniramo to nasilje u školi, pa smo promenili školu i nije mi žao. I nije mi žao jer bih ja izašla iz sopstvene kože da kažem nekom da radi nasilje. Moj ceo život je posvećen tome da uspostavimo neki balans u komunikaciji, da pričamo kao civilizovani ljudi. Moja doktorska teza se odnosi na to da li postoji korela veza između svih ovih novih tehnologija i onoga što nas čini građanskim društvom, ne nas kao Srbiju, nego ceo svet, a to su empatija, tolerancija, sposobnost da sagledamo sopstvene osjećanja. Ja ne bih bila ja da svom detetu savjetujem da nasilje vrati. Jer kako možete da zaustavite nešto tako što sugerišete da ono još jače sada vraća nasilje? Ja ne, nego borim... da se odbrani. Kako da se odbrani dete i na koji način da vratimo veru u sistem? Vršnjačko nasilje je prisutno da, na dnevnom nivou. Možda se sad, danas, negde dešava. Možda da sad baš ne, ali kako da vam kažem, mi ništa ne radimo. Da, moramo da radimo na edukaciji. Kako sam ja pomogla svom detetu tada, rekli su mi psiholozi, ona mora da poveća samo poštovanje, pošto dete koje vrši nasilje, ono vrlo zna da prepozna ko se boji i ko je laka meta. I ono to je ne prepozna, tako što ja kažem ja sam najslabiji, dođite pa tucite me, nego što ti pokažeš to. I ja sam je upisala na jednu borilačku veštinu, mnogo mi je smešno, pogotovo kad znam sad u kakvoj devojčicu odrasla, Krav Maga se zove, jer su mi rekli, to je odbrambena veština, nikada ne napadate, ali se branite i možete, u vašoj glavi je zapravo svest da možete da se odbranite čak i od napada pištoljem, to je u vašoj glavi. Ali kad ona prođe te treninge, jedna divna Milica ju je trenirala, kad ona prođe te treninge, toliko joj poraste zapravo samopouzdanje, jer ona misle, ako mogu da se odbranim od toga, pa ja mogu da se odbranim od svega. I sad će se kasnije neki dečak u toj drugoj školi napao, ona je ovako stavila ruku, on je svoje čelo ovde naslonio, nikada je više nije takao niko, jer je ona svojim stavom, svojom komunikacijom, svojom doslednošću, ponosom koji je nosila i nedostatkom tog straha da hodate ovako, jasno poslala poruku i više nikada nije bila žrtva nasilja. Ja ne znam šta svaki roditelj treba da uradi. Svako dete je jedan univerzum za sebe. Mi moramo da slušamo decu. Ja da imam rešenje za sve roditelje, ali, ja bih bila... Ovo je genijalno. Vi ste sada meni možda dali rešenje da ne treba da vrati, ali treba da ima sposobnost da može da vrati ukoliko bude u nužnoj situaciji, ili, da zna da vlada veruje borilačkom veštinom. Pa ili, ne, ali ili, to je super. Ili dala ideju koje i više od praktičnog dela, koja je nekako duhovna, da veruje da je jača od problema u koji dolazi. To mi se sviđa. Hoću samo da pitam. Da joj damo sve veštine koje je osnaže da ona veruje da ona to može. Daj nam samo, ako možeš, korelaciju između ovoga. Sve vreme tražimo odgovore na to. A znam da u školi, pošto si predavala i u ovoj školi gde idu moji sestričina i sestrić, pričate na temu koliko roditelji znaju ovaj deo života, koliko su deca povezana s tim, šta to menja, kako napraviti dobar odnos ili kako sa tim živeti danas u vreme koje je vrlo napredno i brzo. Da, pa to je mesecima, godinama se bavim time, ali mesecima držim ta predavanja za roditelje i decu. To je meni mnogo važno da kažem. Jer u istom prostoru sedi stotinak roditelja i stotinak dece. Vidite kako ja to sad pokazujem. Deca su jedan kraj univerzuma, roditelji, oni čak ni ne sednu jedni do drugih. Jer toliko im je ta tema strana. Pa deca uvijek idu s decom. Mislim, to i jeste prirodno. Ne, generalno ova tema posebno polarizuje taj svet roditeljstva i dece. Sigurno. I onda im, ja odmah krenem sa nekim pitanjem, u milisekundi sva deca dignu ručice i znaju nešto. Onda kod roditelja se zapravo otvori taj ta znatiželja, to je ono što je otvorenost uma i kažu, aha, moje dete sve to zna, a ja to nisam znao. U svakom slučaju, mi pričamo o prevenciji digitalnog nasilja, o digitalnom nasilju, o novim veštinama za novo doba, kako da prepoznamo i tako dalje. I onda ja pitam decu, a znam iz istraživanja koje UNICEF godinama radi, da je stvarno jednocifren procenat dece koji se obrati roditeljima onda kada imaju potrebu da dobiju podršku ili pomoć. I znate ko im pomaže? Drugo desetogodišnje dete im pomaže da reše problem sa pedofilom koji je već prikupio tonu informacije o njima i manipuliše njima i ucenjuje. Igor Jurić nam je dao istu informaciju, rekao da roditelj na petom mestu, zapravo. Na poslednje mesto. Ali u tom razmišljanju, šta je problem? I to nas baš interesuje, da bi mogli da pristupimo. Šta je problem? Pitam decu šta je problem i oni kažu pred roditeljima. Prvi problem, slušajte, meni je on neobjašnjiv. Oni kažu, roditelji nemaju nikakvo interesovanje zašto da ih smaramo nečim što njih ne zanima. Kako roditelj uopšte izgradi tu sliku kod svog deteta da ga ne zanima šta dete radi na TikToku ili na Snapchatu? Zato što daš telefon onda kada nemaš vremena. Ali ja to ne pričam u tuđe ime, to govorim u svoje.
Tako telefon postane digitalna cucla na uzrastu od 7-8 meseci. Mi nemamo ideju, ja nemam pojma šta je TikTok. Znate, mi imamo tu marketinška istraživanja i sad lepo piše. TikTok je mreža gde se obraćate najmlađoj populaciji. To je zvanično. A zašto ne otvorite profil? Pa zato što moja čerka još uvijek nema TikTok, ali ona to gleda preko YouTube-a. A nema veze, dođete, zato što u onog trenutka kad ona želi da istraži taj univerzum, vi dođete kao jedna mama puna informacije i kažete, ja imam TikTok, evo već toliko, primetila sam da tamo mladi postavljaju ovo. Ili da li je tebi ovo nešto zabavno? Neka krene inicijativa od nas. Roditelji su pasivni i mi reaktivno reagujemo na ove probleme. To je, ja sam vam navela jedan razlog zašto deca ne razgovaraju. Drugi razlog je baš taj. Pa oni nemaju pojma o TikToku i o Snapchatu. Kako on uopšte meni može da pomogne u 16 života kad nema pojma? I mi smo u njihovim glavama nemači pojma. A pazite, 5 minuta treba da se setuje profil, ma 3 minuta dnevno ću samo da vidim šta mi on to da kao glavnu ponudu na tom nekom home page-u. Da imam pojma, zašto da nemam pojma? Lako je, ne treba da idemo u večernju školu i mesecima završavamo neke programe. Do nas je i roditelji provode sate na internetu, tako da nemamo izgovor. A treći razlog govori zapravo o potpunoj disfunkcionalnosti u komunikaciji. A on je, bojim se, strah me je, kazni će mi, zabranit će mi. Ja sam pogrešila nešto ako sam došla u situaciju, pogotovo, to je, ja mislim da je to, nekako kad bi taj problem razrešili od vajkada, bi bilo mnogo jednostavnije da devojčice ili mala deca ne misle da su oni pogrešili. Ne, oni su, samo se manipuliše njima i jako je dobro da ukažu i da se ne stide da su došli u tu situaciju, slučajno ili nerazumevajući isto. Da li bi mogla da država reaguje? Pričam, dakle, kao potpuni desničar i pričam kao neko ko pripada nekom prošlom veku. Da li inicijativa da napravimo ono što u Americi postoji, a to jeste program da je YouTube prilagođen za najmlađe i da postoji YouTube za odrasle. Da li treba da se uvede neka vrsta cenzurisanog TikToka, jer tu, ono što sam ja razumela, postoje push-up sadržaji koji uopšte nisu po analogiji onog što tražiš, nego što jače, što bizarnije i to je ono što se zapravo servira. Dakle, da li mi treba da pored toga što ćemo uzeti učešće, da očekujemo i da sistem na neki način reaguje u korist dece i omladine? Ali opet sada navela sam treći razlog, strah od zabrane. Meni je sve što je, trebalo bi, ali to je nama sada 16. kamen od sunca. A prvi kamen od sunca je da se to postavi na nivo sistema. Da deca već od vrtića krenu da uče neki vid medijske pismenosti. To znači da znaju da protumače poruke koje do njih dolaze. Dakle, do njih dolaze poruke putem YouTube-a, putem TikToka, putem Snapchata, putem Instagrama. I svako dete bi trebalo makar da zna... Putem televizije. Televizije. Ali najmanje gledaju televiziju. Gledaju najmanje, ali ti sadržaj jako lako završe na društvenim mrežama. E, o tome se radi, da. I tu nema... To je jedan nedeljiv svet. Dakle, zašto je ova poruka sada došla baš meni? Ko je ovu poruku plasirao? Kakvu reakciju to treba kod mene? Ne postoji mogućnost da to ne možete i na najmlađem uzrastu. Ja sam radila, pisala sam sa Anom Martinoli i Majom Zarić, one su iz Ministarstva za informisanje i Fakulteta dramskih umetnosti, jedan priručnik koji se tiče baš podrške roditeljima. I pričali smo kako razgovarati sa predškolcima. Stvarno ne podrazumevam da neko na uzrastu ispod 4 godina uopšte ima tu vrstu potrebe. Dete treba da se igra u pesku u tom periodu. Pa kako razgovarati sa decom nižih razreda osnovne škole, pa kako sa tinejdžerima. I radili smo stvarno mnogo istraživanja vezano za tu temu u praksi. I detetu pustite crtač i dete gleda crtač. I dete na četvrti klik stigne od Pepa praseta do nekih jako vulgarnih i bizarnih sadržaja. I onda roditelj koji je tu, a treba da budemo tu, jer to nije digitalna dadilja, nego je to nekakav instrument koji treba da pomogne našem detetu, da zaista dobijemo možda nekad par minuta mira, ali moramo da budemo tu prisutni. Šta je ovo rekao? Je li ovo lepo što je rekao? Kako bi se ti osjećao da je tebi ovo nekad neko rekao? Da li ti to kažeš tvojim drugarima u vrtiću? I dete, dajući te odgovore, zapravo kaže, ne kažem, ružno je, ja bih bio tužan. Za dete je to mnogo značajnije, jer je dete došlo do svojih zaključaka. Nismo mu rekli, nemoj to da kažeš jer će biti tužan drug, što mi najčešće radimo. Mi smo pod strašnim pritiskom da moramo da imamo savete. Roditelji su isključili svoj
svoje učešće u jednom digitalnom svetu. Isključili se. Ja to ne mogu da pratim, ja ne znam šta se tamo dešava. Nemam vremena. Da ne pitam. Ja ne znam kako neko nema vremena za roditeljstvo. Mislim, to stvarno nije bila prisutna. Ovaj proces, ali, da ti kaže, zahteva mnogo više vremena nego proces da ti kažem. Da. Da mi kažeš. Da. Je potrebno vreme. Ne samo to, Boško. Zahteva da mi sami razvijemo svoj kapacitet da slušamo. Mi ne slušamo našu decu. Ja to odgovorno tvrdim. Kulturološki nas pitaju kako ja, te sluša dete. Mislim, ja nikad nisam čula da dete neko pita kako te slušaju mama i tata. Čula sam par puta u svom životu. Ali to je uglavnom i zabave. I zabave. A slušajte još, kada, slušanje je mnogo teško. Ovo isto imam potrebu da kažem ljudima. Jer oni sad kažu, čekaj, ajde, hoću da slušam, ali mi misli lete. Otišao sam, mislim, da li mi prošao račun, da li mi stigla rata, da li... Slušanje je fiziološki teško. Ja dok govorim čak i ovako afektivno, ja mogu da izgovorim 120 reći u minuti, a vaš kapacitet je da čujete 600 reći u minuti. Što znači da imate petostruko više vremena da razmišljate kada će drugi gost, zašto sada ova priča, zašto maše rukama i misli nam odlete. Slušanje je dva puta važnije od govorenja, zato imamo dva uha i jedna usta. A svi čekaju momena da neko zastane da uhvati vazduh, da kaže slušaj mene. Ne, ja vidi kako ja to rešim. Mi nismo naučeni da slušamo. Nikada, kada kao ovare, razgovarajte sa decom. Ja bih to skroz predefinisala i redefinisala, uslušajte vašu decu. Kaže, nemam ništa pametno da čujem. To je vaša refleksija. Ako nemate ništa pametno da čujete, pogledajte svoj odraz u ogledalu. Jer deca najviše uče po modelu. Ja mislim da je sve pametno. Možda ja to ne razumem u ovom trenutku. Isto kad su govorili pre par dana ukinite TikTok. Ja mislim zaista da agresivni sadržaji ne smeju da budu dozvoljeni. Da sve što je ružno mora sama platforma da skloni. Ali ja mislim da roditelji... Što neće uraditi. Treba da razmišljaju ovako. Ja tako razmišljam. Aha, pitam sina koliko provodite ili čerku na TikToku. Sat vremena. Razmišljam da li provode sa mnom sat vremena u nekom intenzivnom razgovoru. Onda razmišljam, idem na taj TikTok da vidim šta je to što je njima zanimljivo. Koji su to sadržaj? Da li sam ja preobimna? Da li sam preakademski u verbalizaciji nastroje? Da li sam dosadna? Brate, sasvim je u redu da im budem dosadna. Verovatno su i nama kad smo bili tinejdžeri roditelji bili dosadni. Daj da vidim da je kratka forma, da je neka zanimljivost, da otvorim s nečim što je njima. Mene ćerka pita, juče imaš neki trač? Kao, brate, evo, sad ću da ga smislim, nemam, ali hoću da razgovaram, sad ću da kažem nešto, e, kao, video sam ovog, srela sam na ulici ili nešto, pa krenemo neku temu. Ajde da učimo kako da im budemo važan faktor u životu, a ne da mi sve zabranjujemo, da smo restriktivni, i onako nas neće. I onako kažu, niste nam faktor neki relevantan, niste nam autoriteti. I to je još važno. Za razliku od naše generacije koje su imali definisane i predefinisane autoritete. Razredni je autoritet, doktor je autoritet, čika je autoritet. Naša deca nemaju tu vrstu autoriteta. Jedini način da budete autoritet je da ih slušate i razumete i da gradite odnos poverenja. Profesori u školama koji slušaju decu su im autoriteti. Strogi koji dele jedinice i imaju nizuku prolaznost na ispit, im nisu autoriteti. Oni će se žaliti na odnos dece prema njima. Dakle, nove su generacije. Ali, samo da to ne ispustimo, jer mislim da je bitno danas da naglasimo jednu stvar. I mi smo imali stroge profesore, ali smo ih poštovali. Yes. Profesori se poštuju, bez obzira da li ti lično misliš u tom trenutku da ti je autoritet ili ne. Samo to nekako ne moramo... Ne je ljudski da, faktor jes, bio. Jes, ali, ima, ali da podsjećamo. Samo da podsjećamo. Mislim, svi smo ljudi. I svuda je ljudski faktor. Poštovanje, ja tu opet vraćam sad tu na empatiju, toleranciju. Tolerancija je da prihvatiš potpuno različit stav bez osude. I da razgovaraš sa tom osobom. Empatija, da potpuno razumem zašto ta osoba meni to govori, iako je to meni strano. To je empatija. I to se sve razvija jednom otvorenom komunikacijom, tako da je meni poštovanje, kako da kažem, stub. Ja ne mogu da podnesem da neko sa nepoštovanjem razgovara sa drugom osobom. Ali ono što hoću da kažem, pošto je moja generacija, naša generacija, jako sklona tome da kaže u naše vreme je bilo bolje. Mi smo imali autoritete, mi smo znali. Ušla sam u prethodnom periodu u nekoliko desetina škola i razgovarala sa 4000 dece i roditelja. I u svakoj školi su mi direktor, psiholog i pedagog, zavisnosti o kome sačeka, rekli, citat, deca su nam divna kakvi su im roditelji, kraj citata. Mi moramo da se zapitamo. Mi moramo da se promenimo, mi moramo da učimo da budemo bolji za našu decu. Mogu samo jedno pitanje, a to evo da stavim i u prilog onih roditelja koji puštaju decu, da zašto su ti novi crtani filmovi takvi? Ako kažemo da su nekako agresivni, jer je i svet agresivan, ali zašto su,
zašto postoje prostačke reči? Zašto decu uvode u taj jedan deo banalnosti koji nije neophodan? Jer to neki trigger koji je sad nekako prijemčiviji za ono vreme. O čemu se radi? Mislim da je to loša namera onog ko to pravi, da je naša uloga da decu zaštitimo od tih sadržaja. Mi ne možemo da preveniramo da oni to čuju, ali mora odmah da usledi taj razgovor iza toga. Jel tebi prijatno da ovo čuješ? Ja sam se sva naježila, meni je ovo baš bilo. Hoćeš da mi objasniš? Mi moramo da pričamo. Mi ne možemo. U naše vreme jedan TV prijemnik u dnevnoj sobi, svi sedimo okolo i nama su to radili. Bake, deke i mame su nam to stalno prevodile. I čak i kad ne kažu, neprijatno mi je kad se dvoje ljube, njihova boja kože i neverbalna komunikacija bude takva da ja kažem idem da pijem vodu. Jer smo komunicirali kako tako. Danas se ljudi ne gledaju u oči, gledaju u ekrane. Danas se ljudi ne pitaju kakav ti je bio dan, odu na Instagram da to vide, ali na pitanje kako si, ni Google nema odgovor. To moramo mi u ovoj direktnoj komunikaciji i tome služi porodica. Ja ću zapamtiti ključnu rečenicu, odlično su nam deca kakvi su, kakvi smo roditelji. Da, mislim da je to nešto što čega smo svi svesni, samo nećemo da priznamo. Priznati sebi da nisi dosledan, nisi zanimljiv, nisi striktan u smislu da stalno tražiš od sebe da budeš bliski i bolji sa sobom i sa svojim decom je ono što smo naučimo i što ja stalno učim u razgovoru sa tobom. A mi nekako kod kuće, ja znam sigurno da ćemo i iz ovog razgovora neki izvući tačno šta može i dalje. Zato ti hvala što si sa nama. Hvala, hvala na poverenju.